vas kod bake u gostima i u bakinoj kuhinji. I danas ćemo spremati jednu lepu projaru. Nazvat ćemo je projara kao torta. Zašto kao torta? Pa zato što ima odlične sastojke da takva i bude. Za ovu projaru nam je potrebno 3 jaja, 2 čaše projnog brašna, znači beloga, 1 čaša griza, to kažem sve čaše od jogurta, 1 čaša beloga brašna, čaše ulja, 150 grama mrvljenog sira, 1 pavlak, 1 jogurt, malo soli i pola peciva. Jaja ćemo, evo razbit ćemo znači jaja, dodat ćemo pavlaku, jogurt, ulje i to ćemo malo da promiješamo. Zatim ćemo dodati riž i ovo projno brašno. To sad već možemo da radimo i varjačom. Dodat ćemo hlebno brašno u koje će da dodamo malo peciva, odnosno rekli smo pola peciva. Tako. Sir. I sve ćemo to, na početku sam zaboravila da kažem, da ide znači i 1 kisela voda sa kojom će to da zamesimo. Kiselu vodu dodajete toliko da projara bude ređa. Znači ona mora biti ređa, ne jako gusta. Još malo. Evo, od te kisele vode ona će biti još više barušasta i fino će da naraste. Evo, to je otprilike ta gustina. Znači, otišlo nam je nešto malo manje od pola. Vidimo samo od koliko je ova kisela voda. 1,5 litar. Znači, nešto manje od pola flaše. To ćemo sada razlijemo u tepsiju. U koju smo stavili hartiju da za svaki slučaj da se ona ne bi zalepila, ali nju nije potrebno podmazivati pošto u ovome ima ulje. Zaboravila sam dodati malo soli, evo sad ćemo malo odozgo pa ćemo je malo promiješati. Znači malo soli, sad ako vam je i sir slan, možda čak i nije ni potrebno. Evo, to će sad ići u rernu na 200 stepeni, peče se oko 35 minuta. Evo naša projara se ispekla, pogledajte samo kako je rumena. Malo ćemo da je pokrijemo, da malo odmori, pa ćemo da isečemo.
Sad ćemo da vidimo kako se ispekla ta naša projara. Malo ćemo ove ivice da vidite, ona hoće malo da uhvati i sad ćemo da je izvadimo da vidimo kako je ona to. Malo sad okrenemo, ona je toliko mekana. Ona je toliko mekana. Da. Sad da je isečemo. Vidimo. Pogledajte kako nož ulazi u nju. Rekla sam vam. Prava torta. Sad će da vidite. Još je malo vruća. Ali dobro. Sjajna je, verujte. Evo, sad ću da vam pokažem. Ne mogu da odolim. Samo da vidimo da se to lepo vidi. Da. Evo. Evo, pogledajte. Evo još jedno parče. Ovdje gdje ima sira. Vidite kako je to kao tortica. Zaista, zaista kao tortica. Zaista kao tortica. Mekan, evo. Prava. Još je malo vruća, a još kad se prohladi, ona će biti sjajna. Vidjet ćete. To obavezno taj recept da prepišete i da pravite svojim ukućanima ovakvu trojicu. Dragi moji, hvala što ste se družili sa mnom. Ja vas pozdravljam iz Bakine kuhinje i do sljedećeg recepta. Prijatno vam bilo. Kiselu vodu dodajete toliko da projara bude ređa. Znači ona mora biti ređa, ne jako gusta. Još malo. Evo, od te kisele vode ona će biti još više barušasta i fino će da naraste. Evo, to je otprilike ta gustina. Znači,
Otišlo nam je nešto malo manje od pola. Vidimo samo koliko je ova kisela voda. 1,5 litar. Znači nešto manje od pola flaše. To ćemo sada razlijemo u tepsiju. Vidite, ona hoće malo da uhvati. I sad ćemo da je izvadimo. Da vidimo kako je ona to. Malo sad okrenemo, ona je toliko mekana. Ona je toliko mekana. Da. Sad da je isečemo. Vidimo. Pogledajte. Kako nož ulazi u nju. Rekla sam vam. No. Dobar dan! Evo vas kod bake u gostima i u bakinoj kuhinji. I danas ćemo spremati jednu lepu projaru. Nazvat ćemo je projara kao torta. Zašto kao torta? Pa zato što ima odlične sastojke da takva i bude. Za ovu projaru nam je potrebno 3 jaja, 2 čaše projnog brašna, znači beloga, 1 čaša griza, to kažem sve čaše od jogurta, 1 čaša beloga brašna, čaše ulja, 150 grama mrvljenog sira, 1 pavlak, 1 jogurt, malo soli i pola peciva. U tepsiju koju smo stavili hartiju da za svaki slučaj da se ona ne bi zalepila, ali nju nije potrebno podmazivati pošto u ovome ima ulje. Zaboravila sam dodati malo soli. Evo sad ćemo malo odozgo pa ćemo je malo promiješati. Znači malo soli. Sad ako vam je i sir slan, možda čak i nije ni potrebno. Evo, to će sad ići u rednu na 200 stepeni. Peče se oko 35 minuta. Evo naša projara se ispekla. Pogledajte samo kako je rumena. Malo ćemo da je pokrijemo, da malo odmori, pa ćemo da isečemo. Evo sad ćemo da vidimo kako se ispekla ta naša projara. Malo ćemo ove ivice. Pa jaja ćemo. Evo razbit ćemo znači jaja. Dodat ćemo pavlaku. Jogurt. Ulje.
I to ćemo malo da promešamo. Zatim ćemo dodati riž i ovo projno brašno. To sad već možemo da radimo i varjačom. Dodat ćemo hlebno brašno u koje će da dodamo malo peciva, odnosno rekli smo pola peciva. Tako. Sir. I sve ćemo to, na početku sam zaboravila da kažem, da ide znači i jedna kisela voda sa kojom će to da zamesimo.